Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Vojislava Šešelja, ja verujem i u njegovu medicinu. Kad daješ savete, često i ljudi prihvataju to. Evo, sad si govorio da su sardine zdrave i savjetuo si Katarini da... Jedine konzerve koje su zaista zdrave su konzerve ribe. Zdrave su sardine, ali su najbolje konzerve s kuše. Sa tunjevinom ne treba preterivati, jer često ima u njoj žive. Ona je dubinska riba i nakupi živu koja ostane u njenom tkivu. Ali skuše su morske pastinke. Najčistije, najbolje. Da objasnimo gledalcima, ova tema se ponela tome, a što je dobra tema zapravo, mnogi to misle, obično ljudi kada su na poslu jedu brzu hranu, najčešće pekare, najčešće... Više mene niko ozbiljno kao političar da ne pretira. Pa izvinite, vi kako ste dali recept za sarmu, za jaja. Kao Vasa Pelagić. Čekaj, Vasa Pelagić bio narodni tribun, narodni lekar, ostavio veliki trag u srpskom, on napisao značajnu knjigu, narodni lekar koji se čita i dan danas. Poslednje izdanje je bilo 80. godina. Evo recimo. To je veliki narodni učitelj. Tako se knjiga zvala. Ili veli narodni lekar. Ima i narodni lekar. Ne se čini učitelj. Ima i narodni učitelj i narodni lekar. Ima dve knjige. Pa kao što ja sam očekivao kad će se pojaviti memoari najvećeg špijuna našeg doba, čoveka bez lica, Markusa Wolfa, šefa zloglasnog Štazija, poslije pada Berlinskog zida, on je čak bio i uhapšen i suđeno mu je u Ujedinjenoj Nemačkoj. I on napiše memoar, ja kupim na engleskom te memoar. Tamo nema ništa. I on je mislio, pošto je već detronizovan, uzeli su mu i neku vilu i tako, nije imao ni sredstava za život. I poslije tih memoara koje su doživile brodom, koje niko nije htio da čita, jer su bile pune laži, više je prećutao nego što je rekao, on odluči da napiše Ruski kuvar. Pošto je odrastao u Moskvi, njegov otac je bio jedan od lidera komunističke partije Nemačke, napiše Ruski kuvar. Nije postao na zapadu Ruski kuvar. Ta knjiga doživi 5 miliona prodatih primjeraka. Jer ljudi su misli da Rusi nemaju kuhinju. Da ono borš, što je zapravo ukrajinska čorba, da oni nemaju ništa. Pa govorilo se ruska salata, koja nije ni ruska, nego francuska. Međutim, on je napravio takav ruski kuvar koji je njega proslavio, više se on pamti po tom kuvaru nego najveći špijun našeg doba. Tako da i ti možeš neku ili narodnu medicinu ili kuvanje, ko zna. Dobro, hvala ti Mariću na lepim savjetima, a nadam se da me nisi baš zbog toga zvao i to sam. Zvao sam te jer si postao najvažniji politički analitičar našeg doba. Otkad nisi direktno u politici, možeš slobodno istinu da govoriš. Ne kandiduješ se za neke važne funkcije. Ranije dok si se kandiduo, dok si osvajao najviše glasova na izborima, morao si i da lažeš, jer je to često preduslov za politički uspjeh u Srbiji. Sad možeš potpuno slobodno da govoriš istinu. Mariću, ja nikad nisam lagao u politici. I kad sam bio na visokim državnim funkcijama i kad sam bio opozicioni parlamentarac, nikad nisam lagao. I nemoj da mi podmećeš. Drugo, ja nikad nisam bio, niti ću biti politički analitičar. I znaš šta ja mislim o tom? Evo, kad se vratio iz Haga, ti nisi znao šta je to. Šta su starlete i politički analitičar i to je za mene... Mada je slično to zanimanje. Veoma slično. Jer je tu nešto... Veoma slično. Neka politička pornografija i jedno... A šta se radi za pare? Prema tome... Ne dolazi to u obzir. Ali ja se politikom bavim i kao profesijom i kao naukom. Sad, u kakvoj situaciji je Srbija? Evo, vidiš... Srbija je sada pod najvećim pritiscima... Evo, Vučić specijalni rat, sprema nam se obojena revolucija.
Vučić je istina rekao da mu to javlja... Uštila odgovoriš na pitanje ili javlja? Ne, samo da postavim pitanje. O, postavio si već. Da mu prijateljske, sestrinske službe sa istoga kažu da je na delu obojna revolucija protiv Srbije. Srbija je pod najvećim pritiskom Amerikanaca i NATO pakta od 5. oktobra 2000. Nikad nije bio veći pritisak. Dan danas, ovo govoriš o sadašnjem. Današnji pritisak. Da. I on je više slojan, on je direktno vojni pritisak zbog ovih vojnih vežbi NATO pakta gde je 7.000 američkih vojnika uključeno, 17.000 iz drugih članica NATO i ne znam koliko ovih šiptarskih paravojnih snaga sa Kosova koje su Amerikanci... Praktično prave im vojsku tu. Direktno su i Amerikanci uključili u vojne snage NATO pakta. Čak je ovo Crna Gora sa Amerikancima zajedno sa 500 vojnika učestvuju u manevrima kod Pljevalja usmerenim protiv Srbije i čak su hrvatski oficiri u to uključeni. Centar operacije u Zagrebu. Direktno u Crnoj Gori su na delu hrvatski oficiri. Dakle, nemaju pouzdanja u crnogorske oficire, pa su doveli hrvatske. Da im komanduju, da ne bi slučajno neki tamo zgrešio. Praktično, NATO je zaokružio Srbiju sa svih strana. Zaokružio je, samo nisam siguran da Mađarska u tome učestvuje. Mađarska nam je sad u okruženju jedina prijateljska država. Iako je ona nekada priznala nezavisnost Kosova, ali to je bilo pod bivšim režimom, ne bi me iznenadilo da u skorije vreme sadašnji režim u Mađarskoj opozove priznanje Kosova. Što se tiče Crne Gore, ona nam je neprijateljska država. Nemoj to da pričaš, ipak je to naša. Ne, nije naša. Tamo živi dobar deo našeg naroda, 32% prema ovim istraživanjima javnog mnenja, ako im je verovati, stanovništa se izjašnjava kao Srbi. Nemoj da govoriš da je Crna Gora neprijateljska zemlja. Jeste i bit će. Dva put su me zbog tebe zabranili. Pa nek te zabrane opet, Mariću, nek te streljaju, što ideš tamo. Ali to ne možeš promeniti činjenice. Ja sam crnogorski zet, ne možeš tako da govoriš. A jesi crnogorski zet, nek ti rodbina dolazi u Beograd, nemoj ti ići kod njih i tamo izlažeš se riziku. Nemoj da topeš šamara i tamo. Nikome nije šamara. A dobro, nije. Branio me Brana Mićunović. Da je bio Jack kao ti i ovaj Dejan Vuk Stanković bi rekao nikome nije napadao, a neku kukumavči i na sav glas reče, a nije nijedan udarac dobio, nije ništa. Možda neki verbalni incident. I to je sad za prijavljivanje policiji i za udaranje na sva zona. Ne ide to. Je tebe psuva neko kad izađeš na ulicu? Pa ja uzvratim. Zateram u materinu, idem dalje. Sad ja policiju da obaveštavam. Onaj me mrko pogledao, onaj mi pripreti, onaj mi nešto opsi. Na šta to liči? Šta tebi dobacuju sad? Pa ništa mi sad ne dobacuju. Uglavnom me suda lepo primaju gde god se pojavi. Sad, da nastavimo. Ajde da nastavimo. Ozbiljno analizu. Dakle, sa svih strana smo opkoljeni NATO snagama i one sada preteče manevre drže. Ovi su manevri usmereni protiv Srbije. Ako im zatreba, da izvrše agresiju na Srbiju. To je očigledno. I na to moramo biti spremni. I naša javnost mora sve to da zna. Glavni pritisak je da se odreknemo Kosova. Da priznamo nezavisnost Kosova i da prihvatimo prijem Ujedinjene nacije. Drugi pritisak je da zavedemo sankcije Rusiji. I treći pritisak da pripomognemo da se promeni režim u Republici Srpskoj i da se Republika Srpska utopi u unitarnu Bosnu i Hercegovinu. To su tri snažna pritiska. I tome moramo odoleti ili nas neće biti. Nadam se da je narod iskusio 5. oktobar, da je shvatio šta je doneo 5. oktobar, kakva je to propast bila za Srbiju i kako su američke pare tu postigle one ciljeve koje nisu mogli svojom avijacijom da postignu. Da li oni koji demonstriraju, koji izlaze na ulice, znaju u službi čijih interesa? Ne. Među njima ima dosta sveta. Prvo, tu ima ljudi koji su zaista konsternirani, koji su ogorčeni zbog ovih masovnih ubistava. Ja ih razumijem, u ljudima je velika teskoba i u meni. I ljudi u takvoj situaciji vole da izađu na neki otvoren prostor i da su u velikoj masi drugih ljudi.
To je neka potreba unutrašnja. Jer vidiš koliko se ustručavaju lideri prozapadne opozicije da se otvoreno stave na čelo. Ne bi ih poslušao. Većina ovih ljudi koja izlazi nekoliko puta su već imali te mitinge, nikad za njih ne bi glasala. A oni gledaju da dođu na vlast bez izbora, bez glasanja. Oni bi da se desi neki lom, da se izrede puč i da se dočepaju vlasti kao strani plaćenici, kao strane marionete. To je njihov cilj. Takve su sve prozapadne stranke. A i ove koje glume da su patriotske. Njima je glavni cilj samo da se dočepaju palčeta vlasti pa na bilo koji način. Pa ni bre malo. Ako te narod neće i ako ti da jedva 3% ili 4% ili 5%, šta hoćeš ti? Kakvu vlast hoćeš da predstavljaš? Znaš, mi smo na ovim izborima i na onim prethodnim poraženi, mi smo to nekako muški i prihvatili i podneli. Znam ja sve uzroke koji su do toga doveli. Ali šta sad? Da smo dobili dovoljno glasova, ne bi uspeli da nas maknu. Mi smo dakle imali dovoljno glasova. Trebali imali 10-15%, pa da smo sigurni. A nismo imali. Šta sad da radim? Da se ubijem? Neću. Mogu i na drugi način da služim narodu i Srbiji, čak i onda kad me narod odbaci. Ali nikad neću izdati Srbiju. I nikad neću biti kivan na Srbiju zbog toga. Šta je još tu problem? Problem je što to manipulisanje masama ide u zaglušujuću, gromoglasnu propagandnu kampanju. Ko je kriv za ova dva masovna ubistva? Dvojici mladih ljudi, jednom dečaku od 13 godina, jednom mladiću od 20 godina, nešto je kvrcnulo u glavi. Nema tog psihijatra koji to do kraja može da istraži. To su još nepoznatnice i za psihijatriju, iako je kao nauka dobro, dobro napredovala. Ko to može sad? Dakle, desilo se ovo. Desilo se da je čovjek u trenutku poludeo i napravio taj zločin. I jedan i drugi. I da i treba sada držati izolovane od društva, da ne bi to ponovili. Treba društvo čuvati od njih, a treba i njih čuvati od društva. Oni su ljudi koji se više ne smiju nigde pojaviti na javnom mjestu. Jer masa bi zaista grozno reagovala. Treba i zaštiti. A kako gledaš na nekim televizijama, traži da se Kosta vrati u školu, da dobije ukor direktora? Pa to je na ovim to zapadnim televizijama. To, evo, Žarko Korać to radi. I napada zašto je rečeno da on treba da bude izolovan, da se ne vrati i tako dalje. I majka je rekao, on je psiholog. Vratite mi dete. A drugo je majka. Majka reaguje kao svaka druga majka. Da je dete bacilo atomsku bombu, ona bi opet trčala za svojim detetom. Ali Žarko Korać. Njemu je profesija to. Njemu je profesija da svako zlo navlači na Srbiju. To mu je profesija celog života. A otac Veljko Korać je bio denuncijant UDBA. Divan čovjek, divan čovjek. Jaš divan čovjek, svi ti tvoji prijatelji koji su radili za UDBA su divni ljudi. On je špionirao 8 profesora i asistenata filozofskog fakulteta UDBA sve vrijeme. Pokušao je da ih spase. Da ih spase špionirajući. Kad je išao kod Tita na Brione da oni zadrže... Pusti bre. Kakav Tito, kakvi Brioni? Išao je tadašnji dekan Sima Čirković sa Mihajlom Markovićem u gradski komitet Beograda, ne bili našli neko kompromisno rješenje. I nisu ga našli. I onda su ih definitivno izbacili. Donesena su dva lex specialisa, dva zakona. Da može Skupština Srbije u posebnim slučajima da izbaci profesore s fakulteta i drugi zakon da se njih, 8 zapravo jedan je otišao ranije, Ivo Inđić je ranije otišao, pa da se njih 7 izbaci. Je li tako bilo? Nemoj da je Marić. I sad, da se vratimo na ovo što se... Jesam ja tad bio mali, ali ipak sam nešto znao. Ali ja sam se družio sa Veljkom Koraćom, on je jedan... Pa druži se ti, i sa Čankom se ti družiš, družio se i sa Alenom Azadićem. Tvoje društvo je, bre. Pa dobro, ja sam novinar, ja moram sa raznim strukturama društva da se viđam. I što je najgore, sve ih nazivaš prijateljima. Pa i tebe nazivam prijateljima. Nemoj, molim, nemoj više. Ali da se vratimo na ovu situaciju. Sigurno da će pokušati da iskoriste ove pućnje da...
se lakše obračunaju sa ranjenom Srbije. Ja čitam zagrebačku štampu, to kaže Vučić je ubica Srbije, ranjeni Vučić je da krene da osvaja Zagreb, Sarajevo, Podgoricu, Prištinu. Izmišljaju razne stvari, a u stvari oni kreću na Srbiju svi. Oni svi kreću na Srbiju, a u Srbiji nema toga ko je toliko lud da bi sad krenuo bilo gde van Srbije. Na Kosovu, ako počnu da nam Srbe tamo proteruju i ubijaju i tako dalje. To nije van Srbije, to je u Srbiji. A van Srbije, jednostavno, prilike nisu takve i ne pada nam na pamet. Ali oni bi hteli, pre nego što Rusija oslobodi celu Ukrajinu, da napravi neku provokaciju i da nas uvuku u sukob s NATO-om, to im je jedina ideja da Srbe... Ili da nas privole, da se pokorimo... Ili da uđu u sukob s nama da kapituliramo. Evo, mnogi ljudi koji žive u svetu, naši ljudi koji znaju šta nam se sprema, jedan od njih, jedan od najvećih živih ekonomista za pitanja siromaštva, Branko Milanović, naš čovek, on je rekao da postoji neki plan da sa Srbijom nema drugog razgovora nego da se Srbija okupira. Postoji taj plan da NATO zagospodari Srbiju. Da nema drugog načina da se pokori Srbija. Pa vidiš da se sve češće čuju takva mišljenja sa Zapada. On je čuo to negde među bankarima. Ovi manevri NATO pakta su u tom cilju. Ne mislim da će odmah sada krenu. Ali to je pretnja, poruka. Jeste i pogodan će momenat čekati. I mislim da mi moramo biti spremni na sva ta iskušenja i da moramo izdržati. A drugo, vidiš, ovi izdajnici koji sad dižu glas, oni bi da im se odmah vlast preda. I jedni i drugi. I ovi otvoreno prozapadni, ovi lažni patriote. Traže tehničku vladu, koju bi oni sastavljali. Koga bi stavili u tu tehničku vladu? Žarka Kovrača, Dušana Teodorovića, Vladimira Kostića. Dobro, ali to su obrazovni ljudi. Obrazovani. A jesu naročito obrazovani. Ali evo, kad ti vidiš... Lažni akademici. Ovo ne dajmo Beograd tog Lazovića, pa tog Dobricu Veselina. To su ljudi bez ikakve škole, bez ikakvog zanimanja. Pa Čuta je za njih tamo akademik. Čuta ima makar narodnu bistrinu. Pa ima i neku srednju školu, valjda, završenu. Pa jeste, nešto. Ali ima bistrinu ima jednu koja je... Ovako iz naroda. Dobro, sve je češće pijan ili mamudan, znaš, teško je sad to proceniti. Gde tu bistrinama? Ali, zašto oni traže da se ukine Pink i Happy televizija? Ali evo, vidimo da se narod osvešćuje i ne znam da li si video šta se dešavao pre neki dan ispred Skupštine Srbije. Da vidimo taj snimak. E, pa to danima prikazujete po 7-8 puta. To je tvoj sin. Polude smo od toga. Čekaj, tvoj sin Aleksandar je to meni doneo, on je našao na društvenim mrežama i da čujemo šta je bilo. Do sad ćeš narod u stalnim tim izvođenjem. Imamo da se ljute ovi drugi, da vidimo snimak. Gospodjo, ja odbijam! Hoćemo zakasniti? Evo, ljudi su tamo. Pazi, iako sam ja blokiran, i svi mi srpski radikali smo blokirani na Pinku već mesecima. Apsolutno smo protiv zabrane. Ne, mi smo protiv zabrane Pinka, svi od koga. A pogotovo smo protiv zabrane Happy-a, drugo je emisija aktuelnosti. To je trenutno najbolja emisija u Srbiji. Šta sad, da se zbog toga zabrani Happy? Pa to je cilj, zbog toga. A oni kažu zbog realitija, a njima smeta... Njima smetaju aktuelnosti. E sad, neko je na zapadu njima rekao da stave Happy. Jer mi imamo od pre neki dan rezoluciju Evropskog parlamenta gde je jedna tačka da je Happy televizija centar ruskih dezinformacija. Tu formulaciju potrebio je James Rubin, kad je obilazio region i postrojavao ambasadore iz Amerike. A sada vidimo tu formulaciju upotrebili su i Derek Chauvin i Escobar na ovom saslušanju u Senatu. I oni isto govore da je Beograd centar ruskih dezinformacija. Negde se pišu ove parole koje će demonstranti izvikivati.
Oni su kivni što ne mogu iz srpskog naroda da isteraju ljubav prema Rusiji. A to je nešto genetsko u nama Srbima. A drugo, da apsolutno nema nikakvih istorijskih tradicija, ni ljubavi, ni emocija. Ako ništa, Rusi nas nikad nisu bombardovali. Zar je to neka uteha? A šta kaže Njegoš za Ruse tim povodom? Ma da su iz pakla vragovi, opet su nam draži no Turci. Sećaš se ti tih njegovih stihova? Sećam se, ali ima neki ljudi koji smatraju da, ne može da mi nemamo veće rođene braće od Hrvata. Ko kaže to? Pa mnogi srpski prosvećeni intelektualci. Ne, problem je u tome što je ogromna većina današnjih Hrvata što su oni genetski Srbi, ali pokatoličeni. I to a imamo li mi nekog bližeg im je svest izmenilo. Po genetici nemamo. To su Hrvati ustanovili. Onaj glupi Dragan Primorac. Jel se dvao Dragan? Da, on je bio... Bio ministar prosvete. Ili nauke. Da, nauke i prosvete. I on je finansirao genetsko istraživanje. Valjda hteo da pokaže da Hrvati nisu Sloveni, da su Germani ili šta ja znam šta se ostalo. I ti njegovi istraživači su pronašli da se Čakavci razlikuju od hrvatske te mase koja se danas smatra Hrvatima. Da se Kajkavci razlikuju, a da su da je taj ostatak Hrvata potpuno identičan sa Srbima i sa bosanskim muslimanima. To su Štokavci. Štokavci. Potpuno identični genetski. Eto, došli su do toga i odjednom začutali, sve povukli više. I tebi su sve oprostili da Hrvati ne postoje. Ali da se vratimo na ovu današnju situaciju. Šta ti misliš, šta će oni pokušati protiv Vučića? Ovaj tekst u New York Times. Oni će svašta pokušati. Ovo saslušanje, Derek Chauvin, Escobar. Mi ne možemo ni da zamislimo šta će oni sve pokušati. Oni će ići sa novim podvalama. Iće, dakle, propagandnim sredstvima. Da je kriminala, da je povezan sa mafijom. Plasiraće iz mišljotine. Zatim, oni će nemir unositi u redove naprednjaka. A vidimo, neki već beže s tog. Vidiš da je počelo šormazovanje tamo. Sam ti to rekao i prošli put. Evo sad šormaz počeo i otvoreno da Vučića napada. On je rekao da će ga napustiti. Treba ga odavno najuriti. Ja sam to javno govorio i u vašim emisijama svejedno. Jer šta je problem kod Vučića? Vučić je bolečiv prema ljudima koji ga iznevere, a čak i prema ljudima koji ga izdaju. On se sad hvali da nikad niko nije isključen iz Srpske napredne stranke. A je to prednost, tolerancija? Ma nije, pa kakva tolerancija? Politička partija to ne trpi. Treba izučiti teoriju političkih partija. On je izučio teoriju propagande i političkog manipulisanja. Tu mu prevca nema u Evropi, a možda i šire. Zaista je to izučio. Sve što je na tu temu napisano, ozbiljno što je napisano, on je proučio. Evo da proučava i druge stvari. Evo i u političkih partija, na primjer. On neće čistke. A mora. Mora politička partija. Koga bi ti isterao iz naprednjaka da si navučio mjesto? Pa šta ja imam da isterujem? Ja nisam u toj stranci. Ali meni bi bilo nepodnošljivo. Šormaz u partiji. Jel bi Nebojšu Stefanovića isterao? Pa naravno. On je za zatvor, a ne za isterivanje iz partije. Zoranu Mihajlović. Ima ih mnogo. A što ja sada se u to petljam? Ja hoću generalni neki stav da izvedem, a da se ne mešam u te njihove unutrašnje probleme. Neka i sami rešavaju. Znači, prošlo je već 15 godina otkad su se oni ocepili od srpskih radikala i otišli svojim putem. Meni smetaju među njima najviše oni koji su ukrali mandat. I njima nikad ne zaboravljam. Kad taču im se politički osvetiti. Vučić nije takav. On nije ukrao mandat. E sad, šta on može... On je bio neuporedivo inteligentniji od Tome Nikolića. Znao je da sve mostove ne treba rušiti. A Tomislav Nikolić... Čekaj, je stvarno Hag i... Američka ambasada su mislili da ćeš raditi za njih, a da ćeš rušiti
Vučića, s kojim si... Ako su velike budale, mogli... Čekaj, oni su zaista to pomislili. Pa da si ti čovjek, pa kad bi ti to uradio. Čekaj, oni misle da ja idem sad da me vodi neki moj bez, da me vodi moje ogoličenje. Mene vode interesi srpskog naroda. Ja sam Tomu Nikolića sastavio sa Crnom zemljom jer sam znao da je bezvredan. Da samo štetu može naneti. I da je nanosio. I zato nisam imao predaha u tome u nastojenju da ga skršim. A pazi, i Vučić je bio pametan. I Vučić me je napadao pred dolazak iz Haga da me šalju Amerikanci da njega obaljam. Pa čak je rekao da televizija N1 imala direktni prenos mog dočeka na Surčinskom aerodromu. A samo N1... Nisam ja to ni znao dok to Vučić javno nije rekao. Direktno se prenosi jer su oni mislili da si ti nada Zapada protiv Vučića. A šta ja znam šta nada su oni mislili? Nada američke ambasade. Ali ja sam 12 NATO godina u Hagu dokazivao da sam neprijatelj Zapada, nepomiljivi protivnik. Neprijatelj NATO pakta, nepromjenjivi protivnik Evropske unije i hegemonije i dominacije Sjedinjenih Država. Ja sam stalno to govorio u Haškoj sudnici. Kako oni misle da ću se ja promijeniti? Kako oni mogu da pomisle posle 12 godina robije da ću ja preći na njihovu stranu? Ko je to? Pa pokazao sam im tamo da sam spreman da umrem, a da ne popustim. A su oni popustili. I sad ja pređem na njihovu stranu. Apsolutno. A je te nudio neko da rušiš Vučića kad si pošao iz Haga? Ne. Niko sa mnom nije ni razgovarao. Čekaj, ti si praktično isteran iz Haškoj. Isteran. Dovezli me holandski policajci. Kaže, idi. I popeli me sa piste direktno u avion. Nisam išao kroz koridor tamo i kroz carinsku kontrolu i pasošku, nego direktno u avion. I bez karte, i bez pasoša. Čekaj, ti nisi imao nikakva dokumenta. Nikakva. Kako ste pustili u zemlju? Dolazim na Beogradski aerodrom. Jedna lepa policajka bila u smeni. Ja dolazim pred nju. Kaže, imate li pasoš? Nema. Imate li ličnu kartu? Nema. Imate li neki dokument? Nema. Izvolite, proći. Tako? Tako je bilo, evo. Garantujem, doslovno sam sve interpretirao. I vidi sada, ja dolazim odmah, ja počinjem napade, ali vodim računa. Znaš kad me je zvao Vučko, na ono teška reč, kako se zvala ona emisija? Ja prvo napadam zapadnjake, znam ja jadac. Napadam prozapadne stranke i sve ide u redu. Pa onda napadam Tomu Vučića, on se već uzvrpolji. I ostavim za pretkraj Vučića i on... Naprasno prekida emisiju. Tako je bilo. Pazi. Ali si mogao da gostuješ samo na N1 i kod mene. Ali si jedan put otkazao, nisi se pojavio. Jer je na televiziji bio Novak Đoković. A gde je to bilo? A ovde na ovoj televiziji. Da ste gledali Novak. I nisi došao. A ne, bio je neki drugi razlog. Ne bi ja, nema toga zbog čega bi ja napustio priliku da dođem u studio televizijski. Ako nije neki ozbiljan zdravstveni ili porodični ili stranački razlog. Nije tačno to. Ne znam ja otkad je to tebi usjećanje kako. Šta Vučić u ovom času može da uradi? Ali, kad su me ponovo zatražili iz Haga, Toma Nikolić je rekao da me treba isporučiti. Nije pravedno, nije po božanskim zakonima, ali nas Ustav obavezuje, moram ga isporučiti. A Vučić nije dao. Tebe ni druge radikale. Ni druge radikale. Bio je tu Jovo Ostojić, Vjerica Radeta i Petar Jojić. I? Je li to razlika između njih dvojice? Je li zaslužio Tomislav Nikolić da se nemilosrdno s njim obračunam? A sa Vučićem da budem relativno umeren. Da kritikujem ono što zaista nije dobro. A ako je nešto dobro, i da podržim. Pazi, ja kad sam se vratio iz Haga, ja sam zatekao ovde situaciju gde se vodi državna propaganda da se Smederevska željezara ponovo proda Amerikancima. Vučić je učestvovao u toj propagandi. Ja sam se trudio iz petnih žila da to razvalim. Držao sam 3 konferencije za štampu, iznosio dokumente. Kakva je ovo firma, to su sklepali neku firmu na brzinu u Holandiji, to nije ona
US Steel pravi iz Amerike, nego su na brzinu nešto sklepali. I da im je cilj bio da se dočepaju ti sirovina koje su još ostale, da se dočepaju stare gvožđe. I da to zatvore. I da to zatvore. I opet da nam prodaju za $1, kao prošli put. Ja sam to napravio. Jedne noći, jedne večeri, vlada Srbije zasedala i odustala. Došli Kinezi. Došli Kinezi koji su preporodili Smederevo. Sad su tamo solidne plate, ne mogu još da kažem velike, ali solidne za srpske uslove. I Smederevo se preporodilo. Opet je grad u kome se živi, diše punim plućima i tako dalje. Znači, i on se menjao. Bar od mog povratka, pa na ovom on se menjao. To je osjetno. Ali, znaš, mi smo i dalje politički protivnici. Jer postoje stvari s kojima se mi nikad ne možemo složiti. Mi smo protiv ulaska u Evropsku uniju. Mi smo... Čekaj, šta ti misliš, da uđe Srbija u Evropsku uniju, da bi ti ostao na slobode i bi te zatvorili? E, ko da je to važno? Najverovatnije bi ima ubili Marića, ali ko da je to važno? Imam 69 godina. I ovo časti što mi je ostalo ima to da štitim do kraja života. I Srbiju da branim. A ja imam drugo da očekujemo života. Da li bi me ubili? Mogli smo ubiti toliko i hteli su. Od one maljutke na poljinama kod Sarajeva pa nadalje. Ali šta ja, o tome ne razmišljam. I neću nikad zakmečati kod ovaj... I u Hagu su bi bili najsrećniji da si... podlegao. Pa očekivali su do jula 2015. Da ću da pet, to je procena bila holandskih doktora. Ali ovde me je dočekao profesor dr. Milovan Bojić sa svojim ekspertskim timom, lekarskim konzilijumom, njih petero ukupno. Oni su mi spasli život. Možda nisu trebali, ali sad šta je tu je? E sad, da li ti veruješ, evo, kad je Christopher Hill kao iskusan čovjek koji je dugo u ovom regionu, polazio iz Amerike, na saslušanju pred Kongresom, Senatom je rekao ponudit ćemo Srbiji ono što nisu u stanju da joj ponude ni Rusija, ni Kina. Mi smo očekivali neki novi Maršalov plan, neke američke pare da će oni da preporode Srbiju. Nemaju gde para ni za sebe, šta ti je Mariću? Čekaj, jesmo mi neku šargarepu sa zapada dobili? Ma ne. Ili samo batinu? Ma nemaju šta da ponude jer su oni u krizi. Sukob je veliki demokrata i republikanaca. Počeli se još doštampati ogromna količina dolara, jako je državni dug. Dostikao više od 31.000 milijardi dolara. 31.000 milijardi dolara. Pa ovako je njima, oni štampaju dolare. Za milijardu Amerikanci kažu bilion. Ovo oni nazivaju trilion. A onaj nesečni, ako se sećaš, Milan Bačević, ne zna jadan šta će. Ne zna, došao za ministra. I negde je tamo pročitao da Kinezi ulažu 10 biliona dolara u zemlje centralne Evrope. I na konferenciji za štampu novinar pita, pa je li to moguće? Dobro ste čuli, kaže, 10.000 milijardi. Jadnik nije znao da je kod Amerikanaca milijarda bilion. Tu se razlikuje evropska matematika od američke. Sad, šta ti misliš? Da li smo mi nešto od Amerikanaca pozitivno, korisno dobili tokom ovih 40 godina kad vodimo izgubljeni rat protiv Amerike i čekamo da Amerika propada. Ništa korisno nismo dobili. Ja im bombardovanje 99. nikad neću zaboraviti. Neću im zaboraviti bombardovanje Republike Srpske 95. Nikad. Možda neke buduće generacije budu u stanju. Nije, neki smatra da smo mi pogrešili, da smo trebali da prihvatimo i onaj plan Carringtona i sve šta su nam nudili, da su to bili bolji planovi nego... Ko je to mogao da prihvati? Ko je to mogao da prihvati da unapred osakate Srbiju? Neki prosvećeni vladar da nije imao Šešelja i Vuka Draškovića kao nacionaliste možda bi prihvatio. I gde bi nam bio kraj? A koji prosvećeni vladar? Pa nismo imali, imali smo Miloševića. Ali da je neki... Kako smo mi to imali prosvećene vladare, kažete i meni? Pa imali smo i pa smo ih ubili. Koga? Pa Mihajla, pa... Aleksandar Obrenović nije bio nikakav idiot. Mihajlo je bio apsolutista. Bio prosvećen vladar. Apsolutista.
Nama treba prosvećene. A pravio je vanbračnu decu na sve strane, a nije ostavio prestolo naslednika. A? Ko je još bio prosvećen? Čak i Aleksandar Obrenović. Znaš, kad je jednom namamljen Miloš Obrenović da dođe u Zagreb, to je bilo u vreme Iliraca. Ljudevi Gaj ga je zvao i onda ga tamo otme, a uhapsi otme ga, drži ga zatvorenom, ne znam tačno na kom mestu, i ucenjuje Mihajla da isplati ogroman otkup za njega. Znači, ti znaš za taj slučaj? Znam taj slučaj kad je... I Mihajlo skupio ogromne... Imali su Obrenović, uvek su opljačkali, dovoljno opljačkali sobstveni narod. Dobro, oni bili bogati od Rošvilda. Jeste, ali derući kožu sobstvenom narodu. Tako su stekli bogatstvo. Kao i Karađorđević i ostalom. Nije imao cvancika u džepu kralj Petar kad je došao u Beograd 903. A odjednom ogromno bogatstvo zgrnuše. Niko nikad nije uspio da utvrdi bogatstvo kralja Aleksandra. I da ga nađe. I da ga nađe. Prema tome, pusti to prosvećene vladare, to su bajke. Treba da imamo demokratski poredak. Ja se zalažem na čelu Srpske radikalne stranke, dok sam još, a i stranka to prihvata, da se promeni Ustav Srbije i da se sledeći izbori za predsednika obave u parlamentu. I onda predsednik ima manji legitimitet nego sad. Problem je što naš predsednik ima višak legitimiteta jer ga narod direktno bira. I praktično je nemoguća. I on je lider najmoćnije stranke. To je drugo. Otuda je moć njegova. Učića moć se na tome bazira, a ne na ovoj funkciji i njenim ustavnim ovlašćenjima. Ali, kad bi ga birao direktno parlament, mogao bi lakše biti smenjen. I sveo bi se na svoje ustavne funkcije. To bi trebali da uradimo i sad se Vučić izjasnio. Ma šta, ti hoćeš da napravi komediju kad ste ti iz Hoba smenjivali i ponižavali Dobricu Ćosića u parlamentu. Šta smo ga ponižavali? Pa to je, on izabran u parlamentu. Jel te kršio Ustav? I vi ste se poigravali s njim. Šta je prekršio? Nije tačno, te kršio Ustav. Nabrojao sam u 10 tačaka gde je prekršio Ustav. Evo, prva tačka. On je tvoj dobrotvor, pomogao ti u životu i to je strašno šta si ti uradio. A kad se podvaže koliko mi je pomogao, koliko mi je odmogao, mnogo mi je više odmogao Mariću, ali da ne pričamo sad o Dobrici Ćosiću. Njega odavno nema. A ste ga smenili svinski ovako? Smenili smo ga sa 10 razloga, zbog 10 kršenja Ustava. Prvo, postavio Svetozara Stojanovića za specijalnog savjetnika. I u državnim delegacijama po protokolu njegov specijalni savjetnik ispred saveznog ministra inostranih poslova. On ga je postavio za potpredsjednika, iako nema to po Ustavu. Nema, nije ga postavio. Da li ćete mi zameriti ako vas vratim malo u sadašnjost? A onda ga je neko ubedio, Dobrice, jak si, imaš vojsku. I on drži sastanak sa generalima i priča to kako mu savjetuju prijatelji. Dobrice, učini nešto, imaš vojsku. A onda odšao kod Milošića. Odšao Života Panić kod Miloševića. I sam sebe prijavio. Ne, odšao Života Panić i doneo snimak Milošević. To je privolelo Miloševića da ga smenimo. A mi smo 2 ili 3 mjeseca ranije podneli inicijativu za smenu. Znaš, on je hteo posle izbora na kojima je Panić do nogu poražen, opet njega da isforsira za mandatara za sastav Savezne vlade. Kad sam ja napravio spektakl na sednici šefova poslaničkih grupa kod Dobrice Ćosića u Palati Federacije. I počeo iz kože da iskače Svetozar Stojanović, zvao straža, straža, izbacite ga, straža. Ja kažem Dobrici, što si doveo ovog ludaka ovde? Zatim ja sam izađem, održim konferenciju za štampu. Ne možete, sad ja. Sad ja. Pošto nam je ostalo malo do kraja, kratko, gospodine Šešelj, rekli ste na samom početku da ne možemo ni da zamislimo kakvi pritisci i šta će sve biti i na Srbina predsjednika. Ovoga jutra dojava je o bombama u školama u više gradova, dakle ne samo Beograd, za neke već utvrđeno su lažne, Niš, Čačak, Gornji Milanovac, Kragujevac, preko 10 škola u Kragujevcu. Da li je ovo jedan od načina? Jeste, iza svega stoje strane obaveštene službe. Deca pišu spiskove. Zapadne obaveštene službe. Noževima kreću na drugu decu. Puca se... Mladiću, deca to neka čine i zezanje, što bi se rekao. Vide na televiziji. Vide na televiziji i sad onaj što dođe sa dečijim pištoljem ili sa plašivcem,
a kao glumi da on ubija po razredu, oni padaju i tako dalje. To je stvar njihove neozbiljnosti. To je stvar i godina. I neshvatanja ozbiljnosti stvari, ozbiljnosti u čemu se radi. Da. Nije se pred njima desio ovako težak zločin koji se desio u centru Beograda. Možemo deci mnogo tu da zamjeramo. Ne, ove dojave o bombama. Ali treba na njih da utičemo i da objašnjavamo. Šalje ove dojave o bombama? Pa ja mislim da su tu umješane zapadne obaveštajne službe. Ovo traje već neko vreme, treba uspostaviti neku... Pravi se nesigurnost, pravi se strah. Mora se uspostaviti jača kontrola nad telefonima, i mobilnim, i ovim fiksnim. Znaš, sad možeš na kiosku da kupiš mobilni telefon i privremeni neki broj da ubaciš, da niko ne zna da je tvoj telefon. Moraš se registrovati mobilni telefon. Ovo se šalje mailovima. Škola dobije na mailu. Pa dobro i mailovima. Zar to nije već... Pa da je lakše ući u trag koji je poslao mail. I zašto mi ne ulazimo u trag već koliko? Dve godine. Pa da nikad nisam istraživao ko mi šalje mailove. Ja lično ne šaljem, to radi moja sekretarica. Ali može se to ustanoviti. Mobilne telefone treba registrovati. Da se zna vlasnik svakog broja mobilnog telefona. To se zove postpaid, ali postoji prepaid. Gospodin Šešelj, moramo prepaid, završimo sada. Kupe karticu koji... Ne, nemam odgovora na pitanje. Jedno je kupiti karticu. To je prepaid. I pa to je mogućnost. Ubaciti kredit u telefon. A drugo je, kad ti imaš anoniman telefon. Ja sam protiv toga da su telefoni anonimni. Svaki telefon, kao kad... Ovo je ispalo jedna vrsta oružja. Kao kad vadiš dozvolu za pištolj, tačno se mora znati koji je pištolj tvoj, serijski broj i sve ostalo. Dakle, kupuješ telefon, daješ ličnu kartu, uzmeju se svi podaci i sad je taj telefon pod tim i tim brojem tvoj. I da to ide, ne mora to biti u telefonskom imeniku, ali mora biti u nekom državnom registru. I onda se može utvrditi svaki anonimni poziv s kog telefona je potekao. Zaista očekujemo da ćemo dobiti neki odgovor. Meni se javljaju anonimni ti, ja zateram u majčinu i zašavam. Psuju. Kraj, moramo završiti. A ne psuju, pre ja počnem da psujem. Čim vidim neko da... Ne pozabrojim, vi odmah krenete da psujem. Pre ja počnem da psujem. Hvala.